Da ova ljubav nikad ne pobjedne. Koliko su čekali nas dani i godine. Ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Kakva maca! Hajde da čujemo Teodoru, pa će onda i Milana. Ovaj, pa iskreno, one slike na početku nisam očekivala, pogotovo onaj snimak sa Savom. Ana, ne mešaj se i u Kristijana. Dobro, jebate. Ovaj, pogotovo onaj snimak sa bratom. Znači, ja ne znam ni da postoji taj snimak. Ja, tako sam ja počela. Baš od malena, mislim, ne znam koliko sam tu godina imala. Ovaj, videli ste i onu malu sliku 5 godina na onom stolu. Znači, odmah sam ja bila po nekim stolovima. Ti si imala 3,5 godine. 3,5. Ovaj, a onda ono sledeće takođe sam očekivala. Ovaj, da, to je taj bivši dečko. Ovaj, opšte poznat Kristijan i... Ne znam šta kažem, ponosim se sa svim tim stvarima, sa onim što sam bila, sa onim što sam sada i sa onim što ću biti. Sad znam zašto voliš ono pesmu. Baš mi je... Srce mi ogođe da iskoči, razumijem sada Dijanu skoro. I mnogo mi se sviđa onaj klip iz Vini na obali kada pevaš k njemu, on ispred tebe. Romantično. Da, jako lepo. Meni se najviše dopao Teodorin. Teodorin i Janjošev. Meni se dopada Sava. Ja zaista mogu da kažem se najbolje o tom dečku. Ovaj, već sam 100 puta rekla ovaj, na tu temu. Žao mi je što sam na takav način završila sa njim, ali mu želim svu sreću ovog sveta, zaista. Dobro. Maco, šta si rekla? Teodore, dok ovo priča, časimo bi se, pardon, pošto mi se časimo u jahtu. Da. Ovaj, guta pljuvačka, dok ona priča, majke, nije mu dobro. Opet malo vode. Ko? Ti? Šalupa. Nije, naviko. Budale. Nisi dobro vidi ti se bubaci, majke. Vidi budali. On je pristao da bude drugi ovdje dok nije prešao. Normalno. Nije mu dobro ko ne može. Možda je samo loša zamena, malo se to dobro like. E, ne, molim vas, ne, nećemo ovo što tamo. Nećemo mi o tome mama odlučeš. Milane, ja sam te najavila malo pre, pošto si imao komentar, hajde da čujemo. Miljana, kao možda se pomiriš s Kristijanom. Ako nismo mi tu da odlučujemo, tu je vama da odlučuje. Ovo je šalim se. Nije, nego ovo je baš lepo i vidi se da imala lepo detinjstvo. I da je od malena volela da peva, pa čak i mama ovaj, pevala. Ovaj, držala je mikrofon. Ovaj, a Kristijan stvarno frajerčina. Jeste. Sad ja vidim zašto goca pati ceo dan čisti ovde. Ovaj, ima i za čim. Vidi se da je dobar momak, dobro i ona je lepa devojka stvarno i zaslužuje da ima lepog momka, ali svakako ne bi ja pocenio Anđela koji je najlepši ovde. I, ovaj, i to je što kažeš. To što je ona njemu skinula 10 kila, to je drugo, ali dečko je bio stvarno ovde najlepši kad je ušao. Kad hajde da čujemo i najlepšeg što bi rekao Milan. Ustani, no, ustani Marko. Možda je to Milan u ukusu najlepši. Samo sam tegla, da čujemo Anđela. Ti si lep i ja sam najlepši. Ovaj, pa dobro, hvala svaki, ovaj, pa ništa što ja kažem, meni je, ovaj, drago mi je da sam video Teodorine uspomene, sigurno i kad budemo izašli odavde da ćemo gledati uspomene jedno od drugog. Ovaj, ona zna sama da meni nikad nije bio problem, čak sam i ja sa njom pričao, odnosno započinjao temu ovaj, o bivšem dečku i tu uopšte ne mislim da to nešto loše. Ovaj, tako da, eto, drago mi je što sam njena uspomena, vidi se da je ovaj, od malena
poseduje to. Kao što sam rekao i ovde treći dan za ovim stolom, za nju i za Slobu, ono što sam rekao i dalje to tvrdim, da nisam sreo mušku i žensku osobu, odnosno nisam upoznao i video koji su toliko rođeni za javnu scenu, tako da se to vidi od malena kod nje. I bila je preslatka. Tako kako se tebi čine ova scena koju je Miljana izdvojila kao najuzbudljiviju iz videa Teodorinog, ova sa plaže gde ona peva svom bivšem dečku na uvo. Koja izgleda prelepa obala i romantična stvar. Mm-hmm. A kako ti se on čini, Kristijan? Kako, šta, fizički? Pa lep dečko, šta misliš? Kako drugačije? Pa mislim, pa da, šta komentarišem njega? Treba kažem da je lep dečko, šta? Pa ne, mislim, ovako, kako... Jesi ga video? Da li si ga video pre nego što si ga video sad u ovom videu? Ili si samo slušao o njemu? Ne, slušao sam samo o njemu. Evo, prvi put sam ga video u spotu, ga nisam video. Pa šta i, mislim, ja bih pre komentarisao Teodora i njen izgled. Nema šta, komentarišem njega, mislim... E, misliš da bi moglo između tebe i njega nešto se desi na to? Da odem ja za poreč. Dobro je prilika Anđelu pozdraviti. Ne, gutao je krete, gutao sam i ja. Ne, tako da mislim, šta, ja dečka ne poznajem. Ako treba, ako želiš u mene komentarišem izgled ili nešto, dečko, mislim, šta je izgledao, dobro, ali ja sam muškara, šta imam komentarišem njega, ja pre bih komentarisao nju. Pa ovako, mislim, kao super, mislim, kao neko šta, konkurencija, šta? Nema nikakve veze. Ne, ja sam rekao odavno i to i moj bivši deki zna, ja nisam ljubomoran na muškarca, ja sam ljubomoran samo na situacije i scene koje se dešavaju između moje devojke i nekog drugog muškarca. Ovo je bila scena, problem. Onako baš romantična. Pa romantično, pa to je, pa šta sad? Pa, šta? On je prošlo. Pa mislim, ne. Obojica su bivši. Šta sad, lepo, stvarno lepa scena, ne mogu kažem. Mogu da prokomentariš i nju koliko je prelepo otpevala. Snimit će njih dvoje Nadici Gali, pa da. Šta? tako da, eto, to je to. Mislim, stvarno je glupo mi da komentarišem izgled ili nešto, ali eto. Drago mi je zbog nje što je videla. Mislim, to je svakako lepe uspomene. To nije nešto što je... Ja mislim da će Ana Korać pisat čim izađe odavde, Kristina. A i odabrala je tebe, tako da si... Pa ne, možda će se odabrala. Tako da si u prednosti trenutno. Sedi, hvala. Miljanu, ona da čujemo. Ona sad sedi ovde pored mene. To je najbitnije. Da, pa fantastičan je klip. Ja sam rekao, meni je mnogo bilo žao što produkcija, ne znam već ko je birao te slike, nije izabrao, pošto imam dosta jako lepih slika, imam snimke. Imam i snimaka sa putovanja, imam i baš jako puno snimaka, ali dobro, nebitno. Bitno je da sam videla svoju porodicu, čak ni sestru drugu nisam videla, ali što se Teodore tiče, nisam videla, videla sam samo srednju. To je bilo prošle nedelje. Da, videla sam samo srednju, ali kada je mala bila, kada je imala 4-5 godina, ali nebitno. Da, ja dok se prebacim. Nebitno. Hoću samo da prokomentarišem Teodorin snimak. Da se meni najviše dopadaju Janjoševi, iz razloga što je najemotivniji, sa kćerkicom pogotovo. Dopada mi se Borin i Teodorin. Dobro. Od devojaka Teodorin, naravno. Zato što ima dosta scena, jako mi se dopadalo ono što sam izdvojila, onu situaciju na plaži Kristijan i ona. Također da prokomentarišem da je ona prelepa, uvijek je bila lepa i kada je bila mala. Maca je rekao da je Kristijan bolji frajer od Anđela, šta ti misliš? Da, Anđelo je po mom mišljenju prosečena, a Kristijan je iznad proseka po mom ukusu, ali ukusi su različiti, u istim ne treba raspravljati. A i ovdje su pojačane emocije. Ja volim takve muškarice sa tamnim tenom, tamne oči, taman ten. Markantne, da, tanak struk, upravo visok, kakav je Kristijan. Kristijan mi je lepši od Anđela. A i živi na moru, po tamo. Svakako, živi na moru, da, pa je momak pocrneo. Savršen par su bili, što ne znači da sa Anđelom nije lep par. Lep je par i sa Anđelom, ali Kristijan je stariji i zreliji. Mislim da oni više idu s Teodoru, ali to ne mora da znači. Videće napolju, baš smo pričali danas kod Mike u izolaciji, da li će opstati njihova ljubav napolju. Ja sam im rekla, jedino ko ne slušaju druge, ni mame, ni ujke, ni strine, ni tetke, ako budu tu jedno uz drugo i ako ne slušaju okolinu, moći će da uspeju zajedno, ali zavisi od toga da li je Teodora... A kako ti to znaš? Pa znam što je potrebno za uspeh jedne ljubavi, da.
I ako, na primjer, ako se Teodora ne odluči previše, ako se ne upusti u, ako ne otplovi u muzičke vode, ako ima vremena i za ljubav, zavisi čemu će biti posvećenija. Da li će imati toliko vremena za Anđela koliko ima ovde. I da li će se on uklopiti u tempo njenog života. Ako se uklope, onda što da ne. Iako Anđelo ne bude slušao mamu i ujaka, iako Teodora... Mislim, Teodora, njena mama nju podržava, tako da samo ne treba drugi da se mešaju. Sad ćemo da čujemo i mama Gocu. Sve u svemu jednom rečju, klip je savršen, Teodora je prelepa, Kristijan je prelep i jako mi se dopadaju sve scene. Hvala, da čujemo i... Da, izvini Rado, i Teodora kada je bila bebica sa onom trakicom. I kao beba je bila kao lutkica. Jeste, princeza. Da čujemo i mama Gocu, koji zet... Je, onako, draži, mili... Ja sam rekla da ja nju uvek podržavam. Znači, koga ona voli, ja duplo više volim tog dečka. Znači, kako ona odluči, ja ću uvek nju da podržim. Ako je ona srećna, ja ću biti još srećnija. Ja nju volim da vidim srećnu i da usreći nekoga. A što se tiče, mnogo se zahvaljujem, baš je malo dirno onaj klip Sava i ona kad ima 5 godina gde peva. Tu je ona baš bila zaljubljena Beyoncé, Rihanna i te stvari je pevala. Tako da neke klipove smo izgubili, ne znam odakle ste ovo izbunarili, ali mnogo hvala. Znači, bili su stalno neki tandem da on svirao i pevao i ona s njime zajedno. Znači, videli ste sami da je od malena volela to što je volela, što je radila, balet i muzika su je bili... To je ta ambicija, od malih nogu ambicija. Mi smo je prvo usredili na balet, međutim, ona je ipak pokazala veću ambiciju da je za pevanje. Podržili smo ju tome, ja je želim samo sreću i uspeh i da uživa ono što radi i da ima čoveka koga voli pored sebe. To je moja jedina želja što ja želim njoj. Hvala puno. Hvala vama. Dođite nam opet. Goce, lepše ti stoji ta boja kose. Ana Korać. Da. Samo sekund. Radim je ponik. Sad su nešto zabagova snimak, verovatno. Ne može da stane cigvuljena. Ne može da se Filip vrati. Idu tvoj i Ani zajedno. Sada ćemo da čujemo, odnosno da vidimo i ko je sledeći. Anđelo, ti